zapolira. Aha, ne vole to nikako. Treba ti ćeš novu krpu za poliranje da budeš sigura kako će sve ispasti dobro. Žuta je tvoja omiljena boja. Zašto ne upotrijebiš tu krpicu? Ok, Tom je spreman pomoći ti da se očistiš. Jesi li spremna da kreneš? Super. Ne brinu, biti će zabavno. Započnimo sa vodenom laznicom i spužvom punom